Novi poraz za košarkaše Dunava i izuzetno teška situacija u borbi za opstanak. Kada su mnogi očekivali pobedu nad desetkovanom ekipom Tamiša, dogodilo se potpuno suprotno. Loša igra Alasa bez previše ideja u napadu rezultovala je da Tamiš sa 8 igrača u rotaciji i novim trenerom na klupi slavi kao gost 93-82. Loša utakmica za nas, pogotovo ta treća, ta sekvenca u drugom poluvremenu gde smo primili 14 poena, nismo dali ni jedan. Nekako nismo pokazali želju i izmakla nam je ta neka egal završnica, tako da su oni odlepili, priveli to mirno kraju, nama ostaje da se okrenemo u sledeću kolu i se grčevito borimo za opstanak. Mi smo loše ušli u tu prvu četvrtinu. Uspeli smo da se vratimo da negde dovedemo egal do poluvremena. Uspeli smo da prevedemo utakmicu u našu korist pametnom igrom u trećoj četvrtini, poveli 68-60 i onda zaista jedna neobjašnjivi period igre gde smo 14-0 serijom Tamiša praktično izgubili utakmicu. Jednostavno počeli smo da divljamo, izlazili smo iz mirne igre, iz pametne igre, dobili smo lagane šuteve za 3 poena, pritom nismo iskoristili male faulove. Jednostavno kada tako igrate u tom periodu koji je realno najvažniji, dobijete seriju 14-0, prosto ne možete da pobedite i ne zaslužujete da pobedite. U sledećem kolu Dunav nema lak zadatak jer gostuju u Kraljevu protiv ekipe Sloge i moraju da pobede ukoliko žele da sačuvaju šanse da se i sledeće sezone takmiče u Košarkaškoj ligi Srbije.